Dobrodošli ljudi u Minecraft. Danas ću vam pokazati neke zamke što sam napravio. Gledajte. Ovdje ovo sam napravio da ovaj zombi ne može nigde da ide. On gde god hoće da krene ne može. A ovdje ovog seljaka sam ostavio ovdje zato što gledajte šta će da se dogodi. Ovi zombi će da idu na njega, ali oni će da upadnu u ovu lavu. Vidite kako oni upadaju u lavu kada guraju sebe. Odmah se ubiju. To je meni tako smešno da ja ne znam šta da kažem. Padaju onako kao ludi, kao da nemaju mozak. Mislim mozak. Ajde upadni. Ništa, to sam hteo samo da vam pokažem. Ove zamke su meni super. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.